A jedna od manifestacija koja zasigurno prelazi u jednu lepu tradiciju jesu i Dani Kleka koji se ove godine održavaju po šesti put. Sa nama i glavni organizator ove manifestacije, gospodin Vladimir Ilić. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našli, hvala na pozivu. 28. 29. i 30. jun rezervisani su za ovu manifestaciju, ili tako? Tako je, znači kao što ste rekli, ovo je šesti po redu Dani Kleka. Veoma mi je drago što se ova manifestacija održava i dalje i da polako prerasta u tradicionalno. Mislim da program koji nudimo je veoma zanimljiv. Pre svega, ideja samih Dani Kleka je promocija dece i promocija naših građana i promocija u stvari je zamišljeno kao sumiranje jedne sezone, školske godine i takmičarske sezone u sportu, da u ovo vreme nagradimo one koji su to zaslužili u prethodnih godinu dana, koji su pokazali najviše. A Klek kao Klek sam ima i suviše veliki izbor, da kažem, vrhunskih takmičara. Ono što moramo da naglasimo jeste da se ova manifestacija razlikuje od ovih nekih drugih, jeli, ali o tome ćemo nešto malo kasnije. Prošle godine smo takođe pratili i videli smo koliko ste imali puno učesnika. Ko ove godine dolazi od gostiju? Tako, imamo puno učesnika. Pre svega pokušavamo da razdvojimo program na dečiji koji je veoma bogat i na, da kažem, za malo starije ljude. Što se tiče dečijeg programa, tu smo, kao i svake godine, izuzetno raširili neki spektar sa maskinbalima, sa raznim takmičenjima, sportskim, sa takmičenjim poligonima, sa ekokvizom i tako dalje. Za decu postoje takođe i određene predstave. Veliko nam je zadovoljstvo što gostuje i ove godine teatar, veliki teatar iz Jagodine sa svojom predstavom Šašavci. Tu je, naravno, i večer folklora. Što se tiče malo zbiljnijih predstava, ove godine imamo dve predstave. U petak je predstava Čekovića ministra, u kojoj glume Lidija Vukićević, Semit Gicić i Milan Pajić, dok je u subotu predstava Istina, u kojoj glume Miloš Lalović, Milica Jankitić, Maja Nikolić i Bojan Krivokapić. Ja verujem da će svi posetioci moći zaista da uživaju u jednom kvalitetnom programu. Ja se iskreno nadam. Trudimo se da ova tri dana za svakoga ima po nešto, znači da svako se nađe u nekim u programu i naravno da svi učestvuju i ovim putem pozivam sve sugrađane kao i iz ostalih mesta da dođu da posete Dane Kleka i nadam se da ću u jednoj prijatnoj atmosferi da se lepo provedu. Da se osvrnemo i na tu tradicionalnu dodelu nagrada koju vi, u stvari kojom vi na jedan način iskazujete zahvalnost vašim sugrađanima i naravno onima koji to zaista i zaslužuju. Tako je. Znači ono što je tradicionalno i takođe i ta dodela nagrada, pre svega se nagrađuje đak generacije jer želimo da ga izdvojimo ispred svih da vidi, znači jednostavno da se zna i šta je on uradio i da je on taj đak generacije. Također sportske rezultate nagrađujemo, znači ko je bio najuspešniji u toj nekoj sezoni i naravno ljude koji su značajno svojim delovanjem i svojim nesebičnim zalaganjem dosta pomogli u razvoju Kleka. Imate i onaj treći dan koji je, da kažemo, takmičarsko-revijalnog karaktera. Da, pa da ja, imamo kuvanje riblje čorbe, to je u samom centru Kleka, to je totalno bez kotizacije, mi čak i nudimo, odnosno dajemo ljudima ribu. To nam je ideja da u centru Kleka namestimo jedan piknik, znači tu bude oko 30 ekipa, tu dođe neka muzikica, ljudi dođu ujutru bukvalno sa svojim porodicama, to bukvalno vri od ljudi ceo centar i to je jedna jako lepa manifestacija. Mislim, ima takmičarski karakter, ali ja kažem revijalno takmičarski karakter, jer svi koji dođu tu i provedu to neko vreme na polju i u samom centru, mislim da su svi pobednici. Ovu manifestaciju zasigurno da treba i sponzorisati, finansirati, odakle vam sredstva? Pa, pre svega, grad Zrenjanin odvaja sredstva za ovu manifestaciju, naravno, mesna zajednica Klek. Jedan od velikih i najvećih sponzora je i AgroKlek iz Kleka, kojim putem se i zahvaljujem na dosadašnjoj pomoći. Također, Klek ima puno privrednika, mnogo ljudi je tu uspešno, svi na svoj način pomažu ovu manifestaciju. Mi njih, naravno, svaka pomoć je dobrodošla, pokušavamo da ih reklamiramo na onaj način koji mi smatramo da je prikladan i ovim putem se svakom sponzoru i svakom pojedinačnom donatoru zahvaljujem. Za kraj nam kažete šta ovu manifestaciju razlikuje od ostalih? Pa kao što sam rekao, znači pored mi ovim hoćemo da promovišemo neku našu kulturnu dešavanja, sportske rezultate, zabavu, ekologiju.
Mi se trudimo da ova manifestacija ne bude slična drugima, a to je nemamo neke velike koncerte, ne dovodimo neke velike zvezde, ne dovodimo velike grupe. Kod nas, kako da objasnim, nema šatora, nema roštilja, nema haligalija, prodavanja, bilo čega. Znači, mi samo hoćemo da ponudimo jednu dobru zabavu, jedno kulturno rešavanje i da sve to provede, da se sve to prođe u jednom veoma prijatnom i mirnom tonu. I za kraj da čujemo, ulaz je besplatan, još jednom da ponovimo, koji dan i od kad do kad? Naravno da ulaz je besplatan. Manifestacija počinje u petak 28. juna, završava se u nedelju 30. juna. Vladimire, hvala na ovom gostovanju, a mi ćemo biti tu sa našim kamerama da to zabeležimo i prezentujemo našim gledaocima. Hvala vama na pozivu.